Jesam nešto pod utiskom sinoć, ono, čitam i gledam za Turbo Folk i to i neki komentari, ono, ne možeš ti više nigdje pobjeći, dođe mi se slušati svega iz Face-a, s YouTube-a i ništa to više ne pratit koliko se ja tu iznerviram i to gledam. Iskontat jednu situaciju, mislim, čitam sad iza toga nešto, ono, Mustafa i Sosa stavlja ono, zdravo ovo, zdravo ono, super su to članci, jebi ga, naučiš svašta. Doktor ti ne treba, samo internet i ti sve znaš. I ja skontao u stvari da taj luk nije zdrav. Ja sam sinoć došao zaključka da luk, ono što pričaju, dobar za ovo, dobar za ono, nije iz više razloga. Prvo to, kad sretneš nekoga pa zaudara, ono, vrate ovdje odmah zaboli koliko zaudara od tog luka, nije ti dobro, jebi ga, ako te povrediš, vrati to, a vrati je i leđa i te stvari što ti najgore povrede. A druga stvar, sjeti se jedne situacije u Sarajevu, zašto to nije zdravo, kad sam išao, nađo se kod robne kuće da kupim neku ploču. Mislim da je tad izašla neka ploča od Tereze Kisovije, Miše Kovača, ne znam, tad sam ja to, koliko se ja sjećam, išao po to. I sad nisam volio ići u robnu kuću, ono, u Sarajku, zbog tih ploča, bliže vamo bilo na Jugoton, Diskoton, ne znam više ni koji je bio. I vidu ovdje neki tunel, nisam ni znao da ima. I kažem ti, došao tu robnu kuću, dole sišao i one žene, znaš, one naše prodavačice i ono, ne znam gdje je to, ko je to ganjo i koje su to žene bile i to, i ona ti tu i taman ja dođem na red, znaš, neki frajer tu, hajde, on je prije mene, pita frajer, ona, ovako ne gledam ja tog frajera, šta on priča i tako dalje, pita nju frajer, vidi se neki iz neke ruralne sredine, kaže, ne znam, kaže, ko to pjeva, kaže, ali eto, ja ću vam sad otpjevati jedan refren. Joj, rekao, ja konto neka skrivena kamera, pa se okrećem nešto, rekao, hoće mene sad neko još tu ufat, izlevati za čas, međutim, osjetim ja turbo atmosferu. Kaže, on, znaš, kad si otišla, kad si došla, ono, nešto, da, ne možeš ti to ponoviti, to samo taki koji slušaju to mogu ponoviti, a nijednog refrena svakako ne znam, jer to, ja bi ga odbija se od glave, jel? I poče on to, ma znam, kaže, viće ona, kako to ne znaš, kaže, ja s njim sad posmatram, kako to ne znaš, kaže, to ti je od Jašara, ja nju gledam, kako ona nastavi tu pjesmu neku pjevati, šta ja znam, a ovdje je ovako ispod donje usne, znaš koliki komad luka stoji, zalijepio se taj komad luka, i ja je gledam, ne mogu da vjerujem, a kontam, jebi ga, ne znam što sam nije, a kontu, tu se to zalijepilo, i ona priča sa njim, i ja ovako se zagledao, sreća se ona onako malo tamo pomakla, pa se ja mogao gledat svoju selekciju, znaš, uze ona s tim lukom njemu to priča, da je valjda to vjerovatno bilo poslije dorčka, ne vjerujem da ga je sad nalijepila ujutro kad je krenula iz kuće, jer ja ne znam koliko ljudi vole, još je početi lijep po obrazima. Joj, ona njemu priča, ja gledam, i pazi, ona sada leđima je ona okrenuta, tu su kasete joj, i ona je samo zaokrenula ovako ruku i ona tačno zna gdje koja stoji i ovako ono jebote ko oni magični trikovi, kad ti onu kartu odnekle izvuče, ti samo kažeš jao žene jebote, izvuči ona, ja njih gledam stari mi moje. I kasnije ona mene pita, šta ćete vi, kaže, znaš kako kažu seljanke u Sarajevu, šta ćete vi dečki? Kakvi dečki, ja okrećem se sam, ja jebote, nema drugi dečki ovdje, čuj, šta ćete vi dečki? E jebote, to ti je, to su ti te scene i zato ti ja kažem, luk je kriv, kaže, luk je dobar za sve, nije dobar jebote, evo sad sam u Kanadi zbog luka, tako, ne znam, majkin se nešto izgleda pomutlo, ali to ti je ta istina. Ne znam, pričat ću ti kasnije još neke situacije, ali to je ta, dok se malo razbistrim ja jutros, idem sad gore kod Kabira po Somune, valjda gore nema luka, oni prodaju samo meso i ove druge neke bosanske i ostale proizvode, nemaju luka koliko sam ja vidio, tako da sad idem u sigurnu kupovinu jutros, ajde, čao.